Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa našim programom. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Na moje veliko zadovoljstvo meni se pridružuje gospodin Dejan Dimitrijević, poverenik Narodne stranke za grad Niš. Pričat ćemo o tome šta se trenutno dešava u Nišu, koje su neka dobra rešenja kada govorimo o ovom gradu, kakvo je trenutno stanje, ali o svemu tome u nastavku emisije gospodin Dimitrijević. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan. Kako ste? Pa evo da kažem dobro. Dobro vam je kafa. Studija je udoban. Prijetno se osjećam i drago mi je što konačno neko iz opozicije, iz redova opozicijnih stranaka u Nišu ima prilike da kaže nekoliko reči na jednoj od televizije sa nacionalnom frekvencijom, jer to je jedini način da naši sugrađani u gradu Nišu čuju nešto na nekom od elektronskih medija o radu opozicije u našem gradu. To je paradoks, ali nažalost tako je stanje u Nišu u 2017. godine. Da, malo čas smo vi, a pre nego što se kamere uključile, pričali o stanju u lokalnim medijima koje nije ni malo bajno kao što nije ni u medijima kada govorimo o nacionalnim frekvencijama i nekim privatnim televizijama koje izveštavaju onako kako im se na neki način i naređuje. Eto, nije teška reč kada kažem naređuje. Pa jeste, znate kako, ja sam nešto malo političkog iskustva stekao tokom 90-ih godina u vreme kada smo se borali protiv jedne druge autoritarne vlasti, vlasti Slobodana Miloševića. Pa jeste, čak ni tada, 90-ih godina, ni nakon toga, nikada se nije dogodilo da predstavnik opozicije, da bilo koja prava opozicijona stranka, ni u jednom jedinom elektronskom mediju u gradu, ne može da plasira svoje stavove. Dakle, ako se pomene naziv Narodne stranke ili bilo koje opozicijne stranke u nekom od tih medija, on će se pomenuti samo u negativnom kontekstu kada se pojavi potreba da krene neka kampanja protiv nekog od naših lidera ili neke od naših ideje ili programa. Apsolutno nikada nećete dobiti mogućnost replike. Stara dobra institucija konferencija za štampu je praktično potpuno iščezla. Onih konferencija za štampu koje su nekada redovno držale političke stranke gde su mogli da saopštavaju svoje stavove. To je potpuno iščezlo u poslednjih nekoliko godina. Dueli, toga apsolutno nema. Znači, onih pravih duela između predstavnika vlasti i opozicije koje bi građani slušali, na osnovu koje bi građani mogli da upoređuju stavove jednih i drugih, da upoređuju političke programe, ideje, pa i ljude na kraju krajeva, to je apsolutno takođe iščezlo. Postoji nekoliko portala, znači internet portala koji održavaju neku baklju slobode medija u gradu. Postoji nekoliko mogućnosti da vi plasirate ograničenom auditorijumu svoje stavove, ali to nisu, nažalost, elektronski mediji. Dakle, jedna potpuna cenzura medija i kada govorimo o lokalu. Vi imate dve lokalne televizije, ali tako? Ima par lokalnih televizija, ima ih dakle više, ali sve su one pod kontrolom režima. To su mediji koji su finansirani projektno. Kada dođe vreme da se raspiše konkurs za projektno finansiranje medija, evo recimo u ovom poslednjem projektnom ciklusu, mislim da je 60 miliona otišlo na finansiranje lokalnih medija, od toga 51 milion na projektno finansiranje, kompletan novac otišao je medijima koji se nalaze pod vlasništvom i pod potpunom kontrolom režima. Da, gospodin Dimitrijeviću, evo kada su mi u ovoj emisiji gostovali čelnici Narodne stranke, ono što smo mogli da zaključimo jeste da je njihov glavni cilj da promovišu i da u svojim redovima prikupe ljude koji nisu kompromitovani do sada. Ja bih voljela da istaknem da ste vi docent na Prirodno-matematičkom fakultetu u Nišu i evo, pošto nemate mnogo prilike da se predstavite vašim sugrađanima, verujem da ima mnogo Nišlija koji nas gleda u ovom trenutku. Možete li u nekom onako kratkom obrazloženju da nam kažete zašto baš Narodna stranka? Pa evo, ja sam teorijski fizičar, na primjer. Radim, kao što ste rekli, kao docent na Departmanu za fiziku na PMF-u u Nišu. Do pre dva meseca prosto radio sam svoj posao, održao nastavu studentima, pratio događaje u zemlji na medijima. Malo se nervirao kao i svi naši sugrađani i kao svi građani ove zemlje zbog situacije koja svakako nije ružičasta. I onda, u jednom trenutku kada sam dobio poziv od prijatelja koji su počeli da formiraju Narodnu stranku, da pomognem u organizovanju, u formiranju lokalnog niškog gradskog odbora Narodne stranke, verujte mi da ni sekundu nisam oklevao da prihvatim taj poziv iz prostog razloga što je dogorao do noktiju. I nisam ja jedini koji je to primetio. Dakle, postoji mnogo ljudi
od integriteta, mnogo obrazovanih ljudi, ljudi koji su uspeli do sada da se ostvare u svojim profesijama, kojima politika, dakle, nije način da nađu radno mesto ili da steknu neki prihod ili da na bilo koji drugi način profitiraju od nje, nego prosto ljudi koji su shvatili da će njihova deca rasti u zemlji koja, vođena na ovaj način, nema perspektivu, u gradu na kome možete da snimate film Vatrene ulice danas. Dakle, Niš je danas poprište bukvalno vatrenih ulica. Ljudi su jednostavno shvatili da stvari neće postajati bolje, postajeće gore, ukoliko mi svi zajedno ne učinimo nešto da tom točku koji nas melje, koji ovu zemlju zavije u neku vrstu mraka, stanemo na put. Mi smo uspeli da za vrlo kratko vreme, upravo zahvaljujući toj svesti koja se probudila kod ljudi nakon 6 godina ove nesečne nenarodne vlasti, uspeli smo da prikupimo jednu grupu ljudi koja je, po meni, izvanredna, već sada. Dakle, u vrlo ranom stadijumu organizacije mi imamo čitav niz profesora univerziteta, lekara, advokata, činovnika, radnika, više pre svega radnički, univerzitetski, trgovački centar, centar koji ima, dakle, stručne kadrove svih profila, ljude koji sada nemaju prilike da te svoje talente, svoje profesionalne i druge sposobnosti pokažu ni na koji način. Ti ljudi su spremni da pomognu u tome da se učini nešto, da se krene napred. I takvi ljudi uglavnom sada gravitiraju ka Narodnoj stranci. Meni je veliko zadovoljstvo da budem u ovom trenutku neko ko sa tim ljudima svakoga dana razgovara. Znači, prosto zadovoljstvo je razgovarati sa ljudima koji su pristojan svet, sa kojima možete da normalno sučeljavate stavove, sa kojima nema potrebe za bilo kakvim teškim rečima, kako možete čuti, na primjer, u razgovorima između frakcije unutar Niškog SNS-a, o tome bih vam nešto kasnije detaljnije pričao. Dakle, prosto pristojni, samoostvareni ljudi koji svojim imidžom, dakle, onim što su postigli u životu, garantuju da će jednoga dana kada budu u prilici da to što su uradili, dakle, da te talente koje su ostvarili profesionalno, mogu da stave u službu građana. Dakle, ti ljudi garantuju građanima da će učiniti nešto više od onoga što je za njih činjeno od strane prethodnih vlasti. Čime je potkrepljen taj garant? Pre svega je potkrepljen ličnim integritetom tih ljudi. Ja mislim da kada vi krenete da objašnjavate, na primjer, program svoje stranke građanima, da je potpuno logično što vas građani gledaju iskosa, znači sa vrlo malo poverenja. Ljudi su s punim pravom izgubili poverenje u apsolutno kompletnu političku klasu u Srbiji, zbog toga što ih je politička klasa izneverila u poslednjih 20 godina. Imali smo veliko obećanje nakon 5. oktobra da će stvari početi da se podižu iz pepela, da se popravljaju. Zaista je krenulo na bolje. Ja mislim da je krenulo na bolje do trenutka kada, do 12. marta 2003. godine, kada je onaj atentat u jednoj sekundi preokrenuo tog stvari u Srbiji. Dakle, stvari su samo za jedno kratko vreme počele da izgledaju optimistično i onda su krenule privatizacije sumnjivog tipa, onda su krenule priče o korupciji, onda su krenule priče o partokratiji koja je lagano uzimala sve više i više maha. Na 2012. godine ljudi su takvu jednu vrstu vladavine, takav imidž vlasti iz onog doba kaznili na taj način što su promenjali tu vlast, što su poverovali Srpskoj naprednoj stranci kada su iz nje stigla ona obećanja o ukidanju partokratije, o ukidanju partijskog zapošljavanja, o smanjenju birokratije, o preispitivanju takozvanih pljačkaških privatizacija i tako dalje, i doživjeli su još jedno ogromno razočaranje. Evo, mi sada 6 godina već živimo u epohi jedne apsolutno nenarodne vlasti. Ljudi su imali prilike do sada da se u to uvere. Imamo ukidanje slobode medija. Imamo redukovan stepen ljudskih sloboda u zemlji. Imamo još više otežano zapošljavanje zbog toga što vi sada za svako radno mesto morate da dobijete zeleno svetlo iz jedne stranke. Dakle, jer ranije je bilo delimičnog partijskog zapošljavanja, u ovom trenutku to partijsko zapošljavanje je poprimilo epohalne razmere. Dakle, i u Nišu postoji isti problem kao i u svim gradovima u Srbiji. Pa vi imate kadrovske liste koje se šalju iz SNS-a čak i privatnim kompanijama. Dakle, nije to više samo partijsko zapošljavanje u gradskoj upravi, u javnim komunalnim preduzećima, nego je to partijsko zapošljavanje na bukvalno svim nivoima. Dakle, imamo situaciju koja nikada nije gora. I onda nije čudo što ljudi, kada probate da im objasnite stranački program, da im kažete, evo, šta bismo mi uradili sutra ukoliko nam pružite priliku na izborima, jer vas vrlo dugo gledaju nepoverljivo.
jedini način da vi probijete tu barijeru prirodnog, zasluženog nepoverenja tih ljudi, to je da svojim ličnim integritetom garantujete da ćete sprovoditi zaista ono na šta ste se obavezali. To, taj lični integritet, dakle, ne sme da ima samo jedan čovek, recimo neki lider stranke, taj lični integritet mora da zrači iz redova kompletne stranačke strukture. I ako ste primetili na koji način je Narodna stranka počela da zbija redove, na koji način je Narodna stranka počela da popunjava tu svoju kadrovsku strukturu, taj način je veoma osmišljen, veoma racionalan. Mi ne radimo brzo, mi radimo lagano. Mi razgovaramo sa svakim pojedinačnim čovekom koji se učlani u stranku, pokušavamo da svakom pojedinačnom čoveku nađemo mesto u toj organizaciji. Dakle, različiti talenti zaslužuju različitu alokaciju tih ljudskih resursa. Da vidimo, dakle, da prvo vidimo kakav ugled u svojoj sopstvenoj sredini taj čovek nosi, kako je njegova profesionalna reputacija, lična reputacija, da li su za njega vezani neki repovi iz prošlosti ili ne. Ukoliko se ispostavi da nisu, takvom čoveku apsolutno pružamo priliku da svoje političke i profesionalne sposobnosti ostvari u Narodnoj stranci na način za koji on sam nađe za shodno. Ako na takav način on prođe jedno sito u redovima Narodne stranke, mi smo potpuno sigurni da ćemo sa tim ljudima, kada ih jednog dana budemo kandidovali za odbornike, poslanike, za bilo kakvu funkciju, bilo u lokalnoj samoupravi ili u republičkim organima, da će taj čovek biti neko ko će pleniti kada se pojavi pred biračima. Ko će, dakle, svojim autoritetom, ugledom i sposobnostima smanjivati nepoverenje birača prema političkoj klasi. U tom trenutku oni postaju ljudi, dakle, na terenu, postaju prijemčivi za politički program. Onda počnu da vas slušaju. Dakle, ljudi s razlogom imaju to nepoverenje i neće ni da slušaju detalje političkog programa dok se ne uvere da onaj ko prezentuje taj program zaslužuje njihovo poverenje. Ja mislim da mi već sada svojim nekim primjerom pokazujemo da je moguće steći poverenje birača. Za to je potrebno vreme, pre svega zbog toga što imaju jako malo prilike da nas vide, da nas čuju. Mi se trudimo da sa građanima razgovaramo na svakom mestu, dakle, ne samo kroz naša saopštenja, ne samo kroz medijske nastupe, nego i na ulici, na svom radnom mestu, dakle, gde god se javi prilika, mi prosto ljudima prezentujemo ono što ćemo mi učiniti kada budemo imali prilike. I ja mislim da će to polako tu medijsku blokadu smekšavati. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje. Vama pozdrav iz Valjeva. Hvala. Hteo sam da vas pitam da li ima ogranak stranke u Valjevu i da li mogu da se učlanim i kako. Dobro, imate li još neko pitanje možda? Mogu da vam kažem da nikad nisam bio član ni jedne stranke, ni od Saveza komunista, pa sve ovo što je prošlo do sada. Da, mogu da vas pitam nešto ako nije suviše lično? Da. Zašto ste možda baš sada odlučili da pristupite Narodnoj stranci? Šta je ono što je razlika od drugih stranaka? Zato što je ovo prevršilo mene. Više ne mogu. Više ne mogu, ne mogu i ne mogu. Hteo sam da ostane apolitičan, jer imam dovoljno godina i sve sam preživeo. Sve sam na neki način preko svoje kože preživeo, ali ovo je prelepo svako. Da, konkretan odgovor. Ja sam, evo, mogu vam samo reći. Izvolite. Ja sam nezaposleno lice koje je radilo, koje je počišćeno jednostavno 2000. godine da se snalaziš kako znaš i umeš. Nigde ne mogu naći nikakav posao da ga mogu da te 3-4 godine još premostim na penzije, a moram da živim. Niko me ne pita za ništa. Nikakav posao nigde ne mogu dobiti i to je ovaj užas. Jasno, na žalost živite kao... Ja imam mnogo. Da. I onava niko ne vodi računa, nikad nigde nisu spomenuti, niti nas ko šta pita. Jasno. Hvala vam što ste se javili. Evo, ja se nadam da ćete dobiti odgovor. Nažalost, kao što rekoh, živite kao većina ljudi u Srbiji danas. I ovaj odgovor, ne mogu više, je možda i najbolji pokazatelj kako se danas osjećaju građani Srbije. Da, evo, to je ilustracija onoga o čemu sam govorio malo čas. Dakle, za većinu nas
s obzirom na to da smo svi mi porodični ljudi, ljudi koji imaju svoje profesije, ljudi koji imaju šta da rade u životu, tako? Dakle, politika nije nešto čime se bavimo zbog toga što se mi obožavamo da se bavimo politikom. Ovo je prosto odgovor koji ilustruje da je stanje u Srbiji izuzetno loše, da je dogorelo do noktiju i da ljudi jednostavno traže izlaz. Jedan od načina je da taj izlaz traže kroz aktivizam. Dakle, mnogo je lakše podneti tešku situaciju kada se i sami trudite da iz tih problema izađete. Dakle, tu tešku situaciju, da učinite nešto da ta situacija bude manje teška. Mnogo je teže sedeti kod kuće, onako... I nervirati se, samo i da ništa ne radi. Svađati se sa televizorom kada se na njemu pojavi onaj koji 9 sati dnevno visi na televizoru. A što tiče učlanjenja u Narodnu stranku, ja iskreno ne znam da li u Valjevu u ovom trenutku imamo povereništvo. Mi imamo povereništvo negde u oko 70 odbora u Srbiji u ovom času. Ukoliko ne postoji povereništvo u Valjevu, preko našeg sajta možete se učlaniti elektronskim putem, dakle, svaki građanin Srbije može da se učlani u Narodnu stranku u bilo kom trenutku. Onog momenta kada vaša registracija bude, kada vaše članstvo bude registrovano i kada se u Valjevu pojavi, ako u ovom trenutku ne postoji poverenik, on će vas svakako uključiti u stranačku. Dobro, vi ste mlada stranka, tako da postojite svega koliko? Pa, nepuno dva meseca. Nepuno dva meseca. 22. oktobra formirani, dakle, za ovih par meseci koliko postojimo, učinili smo već jedan veliki iskorak. Ali svakako za jedno potpuno formiranje stranke potrebno je znatno duže vreme. Da, niste nastali ni iz jedne stranke, niste nekako preleteli i promenili naziva, ostala struktura ljudi ista, prosto se po tome razlikujete i to je vrlo očigledno, proverljivo i evidentno i ljudi to prepoznaju. Tako je. Da. Ja bih voljela da se osvrnemo na probleme koje imaju građani Niša. I sami ste pomenuli koliko je Niš na neki način postao nebezbedan grad. To ranije nije bio slučaj. Međutim, u poslednje vreme, zaista, 90. pominjem od jutros, ali u Nišu je to nekako posebno izraženo. Poslednjih samo uzet ćemo 20-ak dana. Šta se događalo? Da, Niš je grad srednje veličine. Znači, za grad od nekih 250.000 stanovnika sa okolinom potpuno je nenormalno da vi bukvalno svakoga dana imate po jedan mafijaški obračun, po jednu paljevinu automobila. Evo, od sinoć imamo i prvu žrtvu koja je u ovom posljednjem talasu nasilja pala. Ovaj obračun klanova koji se trenutno dešava na ulicama Niša je nešto što mislim da nije zabeleženo u istoriji našeg grada. Niš je grad sa dugom istorijom, ovako nešto se nije dešavalo nikada. Samo u poslednjih mesec dana u Nišu je izgorelo 6 automobila, ukupan broj tih paljevina je 7 u poslednje vreme. Ovo sinoć čak i nije bila klasična paljevina, čovjek je nastradao tako što je eksplozivna naprava aktivirana i on je poginuo za svojim volanom. A cela priča, znači ceo taj talas nasilja je, ukoliko možemo da verujemo informacijama koje dolaze od samih ljudi iz gradske vlasti, dakle iz Srpske napredne stranke u Nišu, je nešto što je generisano sukobima unutar niškog SNS-a. Dobro. Dakle, kada je pre nepunih mesec dana zapaljen automobil zamenika gradonačelnika gospodina Banđura, on je sam čovjek u medijima izjavio da sumnja u to da su požar podmetnuli pripadnici njegove sopstvene stranke, dakle drugovi sa kojima sedi u istoj sobi, zbog sukoba vezanih za izbor direktora javnih komunalnih preduzeća. E sad vidite, geneza čitavog slučaja je u neispunjavanju predizbornih obećanja sa kojima je Srpska napredna stranka i došla 2012. godine na vlast. Prvo predizborno obećanje bila je profesionalizacija direktora javnih komunalnih preduzeća, bila je da će ti ljudi biti birani apsolutno bez obzira na partijsku pripadnost, na konkursu kao najstručniji kadar itd. itd. Završilo se tako što vi danas imate, po priznanju predsjednika izvršnog odbora SNS-a, 3 struje u Nišu. Dakle, to nije naša optužba, oni su sami priznali da imaju 3 struje u Nišu. Jedna oko poverenika gradskog odbora SNS-a, jedna struja oko trenutnog gradonačelnika i jedna treća struja oko prethodnog gradonačelnika. To je ono zašto znamo. Dobro. Ne znam. Možda postoji više. Koje ne znam. Te 3 struje, dakle, svaka od njih ima svoje ljude, svoj kadar koji pokušava... Dakle, svaka struja pokušava da svoje ljude instalira i u javnim
komunalnim preduzećima, kada jedna struja pobedi u tom sukobu, a u posljednjem sukobu kao pobednik izašla struja aktualnog gradonačelnika, to je inicijalna kapsla za sukobe koji se očigledno prelivaju i na Niške ulice. Dakle, to nije optužba opozicije. Dovoljno je pratiti izjave funkcionera gradske vlasti, funkcionera režima i vama je jasno da u Nišu vlada potpuni haos, zahvaljujući tome što imamo jednu nenarodnu, korumpiranu vlast, što je u Nišu na vlasti grupa ljudi koja je partijske interese i što je još gore lične interese stavila ne samo ispred interesa građana, nego ispred elementarne bezbednosti ljudi, dece, građana. Jasno. Ko su ti ljudi koji vode grad Niš u ovom trenutku? Ljudi koji vode grad Niš u ovom trenutku su članovi Srpske napredne stranke sa svojim koalicijnim partnerima koji su se bukvalno utopili u čitavu tu priču. Vi imate recimo Socijalističku partiju Srbije koja je davno izgubila svoj identitet i na nivou Republike, a isto važi i za grad Niš zbog toga što bez pogovora prihvata sve sugestije i sve odluke koje dolaze uglavnom iz Beograda i koje onda kao transmisija prenosi gradski odbor Srpske napredne stranke. Zapravo ne postoji gradski odbor Srpske napredne stranke, oni nikada nisu ni imali unutarstranačke izbore, oni u ovom trenutku već nekoliko godina se nalaze u statusu povereništva. Dakle, jedan čovjek postavlja kompletnu strukturu stranke, taj čovjek sedi u Beogradu, postavlja poverenika koji onda kao transmisija sprovodi odluke centralne vlasti. U tom sprovođenju odluka centralne vlasti očigledno je došlo do nesuglasica zbog ličnih interesa, pri tome je došlo do njihovog međusobnog raslojavanja i mi danas imamo da automobili na niškim ulicama gore. Ja dakle želim da verujem da niška policija ima neka saznanja koja nam još uvijek nije saopštila, koja će možda da nam daju neke detaljne informacije o tome ko je kriv za jedan strahovit talas nasilja koji se širi gradom, ali takvih informacija u ovom trenutku nema. Gospodin Banđur je čak, odnosno gradonačelnik je čak, koliko sam upoznat, tražio zaštitu policijsku za svog zamjenika, kome je automobil dakle zapaljen pre mjesec dana, tu zaštitu nije dobio. Naprotiv, vi imate među tih 600 automobila dva automobila visokih funkcionera policije. Dakle, jedan inspektor policije i zamjenik načelnika policijske uprave Niš također su doživjeli da njihovi automobili budu zapaljeni, što ja prosto ne mogu da tumačim drugačije nego kao upozorenje, pazite šta radite. Dakle, reč je o klasičnom mafijaškom obračunu, u Nišu mafija preti policiji, dakle, u Nišu mafija preti državi. Ako vi na takav način držite u džepu policijske organe, da oni nisu u stanju da, evo već nekoliko meseci, reše jedan slučaj koji je počeo kao nešto trivialno sa par pretnji ili paljevina automobila, a koji se završio sinoć gubitkom jednog ljudskog života, onda to znači da su pritisci izuzetno veliki i na te ljude u uniformama, za koje ja verujem da su visoko stručni ljudi koji žele da rade svoj posao. Mi kao Narodna stranka smo izdali nekoliko saopštenja u kojima apelujemo na policiju da građanima Niša koji to zaslužuju saopšte svoja saznanja o ovim incidentima. Naravno, odgovora nije bilo. Tražili smo izveštaj o stanju bezbednosti u gradu. Nekada je bio jedan dobar običaj u gradu Nišu, dakle do pre nekoliko godina, da se u Skupštini grada periodično pred odbornicima od strane načelnika policijske uprave prezentuje izveštaj o stanju bezbednosti u gradu. Dobro, sada. I ja se sjećam tih ne tako dalekih vremena kada je konstatacija uvek bila da je Niš jedan od najbezbednijih gradova u Srbiji. Tako i treba da bude za grad one veličine. U ovom trenutku Niš je apsolutno najnebezbedniji grad u Srbiji. Izveštaj o stanju bezbednosti nema. Gradonačelnik očigledno nema apsolutno nikakav uticaj ni na rad policije, verovatno ne postoji ni neka prava zrela komunikacija sa načelnikom policijske uprave i rezultat je taj da mi u Nišu nemamo poboljšanje stanja, već se to stanje očigledno pogoršava iz dana u dan. Kako rešiti tu situaciju? Ima li Narodna stranka možda neko rešenje, možda dugoročnije? Ne mislim da se i vi nekako predelite za ta predizborna obećanja na čijem je talasu Srpska napredna stranka zapravo i došla na vlast. Jasno. Konkretno kada je stanje bezbednosti u Nišu, odgovor je vrlo jednostavan. Dakle, da biste sanirali jedan ovakav problem, vi morate da sanirate žarište. Dakle, centar iz koga polaze svi oni pipci koji polako zavijaju grad Niš u crno. Naša je osnovna sumnja,
Pri tome se, dakle, pozivamo na izjave samih gradskih funkcionera Srpske napredne stranke da je žarište upravo u sedištu gradske organizacije Srpske napredne stranke. Ukoliko nije tako, ja bih volao da nas neko demantuje. Recimo, neko od predstavnika policije, nakon što se optužbe koje su, dakle, potekle od samih funkcionera SNS-a ispitaju i nakon što javnost bude obaveštena o tome kakvi su zaključci tog ispitivanja. Kada napredna stranka bude učestvovala u vlasti, ja mogu da vam garantujem da će pre svega postojati komunikacija između gradonačelnika, za koga čvrsto verujem da će u roku od godinu dve biti neko ko dolazi iz Narodne stranke, i načelnika policijske uprave. Kada Narodna stranka bude mogla kada bude preuzela odgovornost za vođenje grada, to će biti apsolutno potpuno preuzimanje odgovornosti za vođenje grada. Dobro. To znači, kompetencije gradonačelnika su jasne, kompetencije načelnika policijske uprave su takođe jasne, između njih mešanja nema, ali saradnja između dve možda najbitnije osobe u gradu po pitanju bezbednosti mora da bude dnevna. Mora da bude apsolutno čvrsta i građani moraju da vide da ta saradnja postoji i da osete pomak, dakle pomak na bolje. Mi ćemo insistirati na tome da se sve arhive otvore, da se svi zapisnici pregledaju, da apsolutno svaka fioka bude otvorena kada budemo, dakle, u mogućnosti da procenimo bilans ove štetočinske šestogodišnje vlasti. To se odnosi ne samo na stanje bezbednosti, nego i na stanje svih sistema u gradu koji su urušeni, koji su razoreni. Nakon toga ćemo sačiniti jedan sveobuhvatan plan obnove grada, jer, da vam kažem, grad će nakon ove vlasti izgledati otprilike kao livada nakon najezde skakavaca. Nama će biti verovatno potrebno sigurno par godina da samo dovedemo grad u operativno stanje. Dakle, da se izvrši saniranje posledica štetne vlasti Srpske napredne stranke u prethodnih 6 godina. Sačinit ćemo dugoročni plan, jer recimo četvorogodišnji plan koji će pokriti period prvog mandata na vlasti Narodne stranke, u kome će se jasno građanima reći šta je moguće učiniti prve, druge, treće ili četvrte godine, ne samo na polju bezbednosti, nego i na polju izgradnje komunalne infrastrukture i na svim ostalim, dakle, po pitanju svih ostalih suštinski važnih pitanja za život jednog grada. I nakon toga će u dogovoru sa građanima, dakle, u direktnoj komunikaciji sa građanima biti donošeni godišnji budžeti koji će garantovati ispunjenje naših predizbornih obećanja. To znači, građani moraju da budu uključeni u svakom od ovih segmenata direktno u funkcionisanje gradske vlasti, na taj način što će biti ne kroz ove jalove, fingirane javne rasprave, nego na zaista jedan realističan način uključeni u donošenje gradskog budžeta. Kada vi kontrolišete način trošenja sredstava iz budžeta grada, vi na taj način ostvarujete jednu od bitnih poluga kontrole same vlasti. Nakon toga, dakle, kroz te godišnje budžete i nakon podnošenja izveštaja o realizaciji tih budžeta, vi prosto donosite odluke na koji način možete neke prioritete možda preurediti, na koji način može grad da se usmerava u ovom ili onom pravcu, ali magistralni pravci razvoja grada biće apsolutno jasno predstavljeni građanima, ocrtani već na samom početku našeg mandata, nakon što budemo proverili kako je stanje iza ovih štetočina koji će grad ostaviti verovatno u ruševinama. Nakon toga će građani moći da osete boljitak iz godine u godinu. Ne samo to, moći će da učestvuju u tom boljitku kroz rasprave o budžetu koje će biti zaista prave rasprave i moći će da prate pomak u svim aspektima, uključujući aspekt bezbednosti. Znači, kada vam neko kaže, znate, gradonačelnik nije u njegovoj nadležnosti nije stanje bezbednosti u gradu, to jednostavno nije tačno. U nadležnosti gradonačelnika je apsolutno svaki aspekt života grada. On ne sme da bude fikus. Gradonačelnik, koga će postaviti Narodna stranka, neće biti fikus. To neće biti čovek na koga će premijer ili predsednik Republike, kao na našeg aktuelnog gradonačelnika, moći da urla pred kamerama. Ne znam da li ste imali prilike da vidite taj čuveni kadar koji se vrtao na društvenim mrežama, kada svega par nedelja nakon imenovanja naš gradonačelnik Bulatović trpi jedno urlanje od strane sadašnjeg predsednika Republike zbog, ne znam, nekog budžetskog deficita u čijem stvaranju čak nije imao prilike da učestvuje jer je tek postao gradonačelnik. Nakon toga onda je izjavu predsednik je bio u pravu. Šta će čovek, mora to da kaže. Takva situacija, verujte mi, biće apsolutno nezamisliva pod jednom pravom demokratskom vlašću, kako će biti uprava Narodne stranke
nad gradom Nišem, kada nam građani budu ukazali poverenje. Hajde da sada malo razgovaramo o ljudima koji su možda iz nekog straha za sobstvenu budućnost, obzirom na to da ste pomenuli da su mnogi ljudi zaposleni putem stranke, pa čak i oni koji možda nisu pristalice Srpske napredne stranke, rekli su hajde da učlaniću se kako bi dobio neki posao od 200 evra ili koliko je već minimalac. I onda oni sada u ovom trenutku razmišljaju šta će se desiti sa svima nama ukoliko neko novi dođe na vlast? Da li će i oni biti osvetoljubivi kao što imamo tu crtu u ovoj vladajućoj koaliciji? Šta će se dogoditi sa svim ljudima koji su posao dobili preko stranke? Hoćete li ih vi kazniti zato što su dali svoju člansku kartu, tačnije dali svoje podatke i dobili člansku kartu Srpske napredne stranke? Ne, naravno da ne. Jedini kriterijum koga ćemo se mi držati biće kriterijum stručnosti i kompetentnosti. Vidite, vi danas imate situaciju da se u javnim komunalnim preduzećima ajde u redu je, zapošljavaju se ljudi preko Srpske napredne stranke, odnosno preko neke od stranaka koje su trenutno na vlasti u Nišu, preko onih čuvenih partijskih lista. To je situacija koja je bila prilično predvidljiva znajući strukturu tih ljudi koji su došli na vlast. Ona za nas nije neko veliko iznenađenje. Ono što je iznenađenje, to je brutalnost za kojim se ljudi drže pod ucenom. Znate, vi dobijete recimo radno mesto na 2 meseca i onda vam se ugovor, znači ne budete zapošljeni na neodređeno, nego budete zapošljeni po ugovoru o delu ili na neki drugi način na 2 meseca i onda vam se taj ugovor do beskonačnosti produžava još 2 meseca. Upravo tako. Na taj način se obezbeđuje lojalnost ljudi koji većinom u tim javnim komunalnim preduzećima, ne kažem svi, ali jedan, ajde da kažemo čak ne ni većina, nego jedan dobar deo tih ljudi, služi samo da bi primili plate i da bi u toku radnog vremena slali one čuvene botovske komentare koje možete da čitate po svim našim medijima. Ono smešno, Vučić je veliki, ne znam, bravo Vučiću, nešto tako inteligentno. Dakle, to su ljudi koji primaju platu da bi vršili propagandnu kampanju za vladajuću stranku i sve dok to rade, oni žive pod tom ucenom. Dakle, sve dok to rade, oni će imati radno mesto. Pa to je lažna lojalnost. To je lažna lojalnost. To je jedan u toj meri ponižavajući položaj za jedno ljudsko biće. Ja mislim da će i ti ljudi biti zahvalni kada u jednom trenutku budu mogli da dobiju pravo radno mesto, kada to njihovo radno mesto bude, kada im bude omogućavalo da na častan način zarađuju za život. Jer je ovo jedan od primera neverovatnog beščašća do kojeg ovaj režim dovodi ljude. Pre neki dan je bilo otvaranje kliničkog centra. Ne znam da li ste pratili u Nišu. Naravno. Otvaranje kliničkog centra je zaista veliki događaj za Niš. Koji to put? Je to drugi put bio? To, pa, recimo da je... Na neki način. Taj projekat je krenuo još od 78. godine i više prethodnih vlasti zaista nije uspjelo da dovrši taj projekat. Naravno, to nije projekat koji se finansira iz džepa nekog od pripadnika vladajuće stranke, kako nam se malte ne prikazuje u javnosti. Jasno. To je projekat koji se finansira iz budžeta, dakle, od strane svih nas, koji iz svojih, dakle, džepova izdvajamo za svoje sobstveno lečenje. Na to otvaranje je dovedeno preko 50 autobusa ljudi, slično kao što se to radi u onim čuvenim predizbornim kampanjama. Taj karavan po onoj kiši je delovao tužno. To su bili ljudi koji su dovedeni da skandiraju predsjedniku Vučiću koji je otvarao taj klinički centar, koji su tu bili takođe pod ucenom, koji su verovatno zapošljeni, dobar deo njih, na jedan od malo prepomenutih načina u nekom od javnih preduzeća i koji prosto to moraju da rade. I vi svaki put kada jedan takav karavan dođe u neki grad, imate par hiljada ljudi koji onako kliču i koji učestvuju u samom mitingu i nekoliko stotina ljudi koji uhvate prvu krivinu pa ih onda srećete po gradu kako ono jedu one duge sendviče i troše tu dnevnicu koju su dobili za ulazak u autobus na kupovinu. Imamo neko na telefonskoj vezi, gospodine Dimitrijeviću, pa ćemo nastaviti da pričamo o ovoj temi. Dobar dan, poštovanje. Alo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Treba se da pozdravim vas i vaših gosti i da ga pitam nešto. Izvolite. Treba se da pitam vaših gosta, svog predsjednika partije, prvo trebate njega da proverite, brate. Znate šta je radio dok je bio na vlast? Kakve troške je pravio dok je putovao? To je stotine hiljade trošio. Avione uzimao za sebe. Treba njega prvo da proverite, pa da tražite drugo. I previše obećavate, bre. Pa nikada nije bilo bolje nego sada. Nikada nije bilo bolje. Kako tako lažete ljude? Jel imamo nekoga? Jeste i dalje tu sa nama?
dobro, pukla veza, kažu mi, iz režije. Šta kaže čovjek? Sjajno pitanje, odlično. Hvala na pitanju. Dakle, pitanje mi je omogućio da kažem nekoliko reči o tim putovanjima avionom našeg predsjednika stranke Vuka Jeremića. Dakle, jedan od osnovnih razloga zbog kojih sam ja prihvatio da uđem u Narodnu stranku je upravo taj što je Vuk Jeremić u vreme kada smo mogli da pratimo njegov rad i rezultate njegovog rada u vlasti, pokazao da je kao ministar inostranih poslova, dakle kao šef diplomatije Srbije u jednoj vladi koja po meni apsolutno nije bila na nivou zadatka. Dakle, ona Cvetkovićeva vlada u celini po meni je bila izuzetno slaba vlada u kojoj je Vuk Jeremić bio jedina svetla tačka. Tim svojim putovanjima taj čovjek je obezbedio da se jedan talas proglašenja nezavisnosti Kosova u najvećoj mogućoj mjeri zaustavi. Naravno da niste mogli da sve države koje su bile pod kontrolom Sjedinjenih Država i zapadnih zemalja sprečite da u prvom talasu priznaju nezavisnost Kosova, ali ono što je Vuk Jeremić učinio da se taj talas zaustavi bilo je ravno čudu. Još je veće čudo bilo to što je čovjek koji je na takav način, tako kažem, stao na žulj zemljama, tim moćnim zemljama zapadnog sveta, nakon toga uspeo da svojom sposobnošću, svojom kreativnošću, svojim nesumnjivim talentom kao mlad čovek, najpre bude izabran, dakle ne postavljen, ne imenovan, nego izabran za predsjednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, da tu funkciju obavlja na impozantan način, da Srbiju u svetu predstavlja na također impozantan način. Dakle, mi smo zemlja čiji je ugled u vreme predsjedavanja Vuka Jeremića Generalnom skupštinom porastao za verovatno 30%. Mi smo uspeli da iniciramo za to kratko vreme i raspravu o Haškom tribunalu, mi smo uspeli da, sećate se onog koncerta Viva Vox, mi smo uspeli da se zvuci Marša na Drinu čuju u zgradi na East Riveru. Nakon toga, sećate se da su u prošle godine bio je pokušaj izbora za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, mi smo imali čoveka koji je ušao u finale izbora za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija i to je otprilike kao da je Radnički iz Niša igrao finale Lige šampiona protiv Real Madrida i izgubio na penale sa 5-4. Znači, taj čovjek koji dolazi iz zemlje koji ima, ne znam, 7 miliona stanovnika je za malo postao generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Neka se ta informacija na trenutak slegne u mislima naših gledalaca, to je uspeh koji do sada nijedan diplomata sa ovih prostora nije postigao. Taj uspeh nije slučajan. Ako neko misli da Radnički iz Niša može slučajno da uđe u finale Lige šampiona, ja ga pozivam da uplaćuje tiket na sportskoj prognozi. Dakle, to apsolutno nije slučajno, to je posledica jedne realne sposobnosti tog čoveka. Formiranje Narodne stranke je krenulo na liniji bazičnih ideja koje je gospodin Jeremić sa grupom ljudi koji su se oko njega okupili oko jednog skupa demokratskih ideja koje mire građansku i nacionalnu opciju, dakle, ljudi su se okupili oko tog skupa ideja, pokrenuli jednu lavinu. I ta lavina će rezultovati strankom koja će, nadam se, u narednih par godina igrati dominantnu ulogu na srpskoj političkoj sceni. Iz prostog razloga što su to ideje koje smatram nesumnjivo najkvalitetnijim idejama u političkoj ponudi ove zemlje. To su ideje koje, dakle, sadrže u sebi kompletan korpus borbe za ljudska prava i sadrže u sebi jedno insistiranje na odbrani nacionalnog ponosa. Dakle, ona optužba koja se vrlo često čuje protiv Narodne stranke da je u pitanju nacionalistička stranka je optužba od strane ljudi koji još uvijek nisu imali prilike da čuju kompletnu informaciju o našem programu. Reč je, dakle, o elementarnoj odbrani nacionalnih interesa koja kreće od toga da mi kao narod prosto moramo da povratimo samopouzdanje. Mi smo nakon izgubljenih ratova 90. godina, nakon svega što nam se događa u poslednjih 20 ili 30 godina, narod teško poljuljenog samopouzdanja. Ono nepoverenje koje imamo i prema političkoj klasi i prema većini drugih stvari u životu, čak i prema vakcinaciji, to nepoverenje naroda potiče upravo iz izgubljenog samopouzdanja. Ja verujem da je put za povratak tog samopouzdanja upravo taj neki put koji se nalazi u ovom našem programu. Dakle, kao što prihvatate svoje poreklo kroz svoje prezime, svoje porodično poreklo. Vi se identifikujete sa svojom porodicom, deo ste nje i to nikada ne dovodite u sumnju. I ponosni ste zbog toga. Na isti način svi mi imamo mnogo razloga da budemo ponosni na svoje nacionalno poreklo, na
zajedničku kulturu, jezik, veru, sve ono što nas povezuje. Dakle, ono na čemu insistiramo ne u smislu da verujemo da su druge nacije manje vredne od nas, nego u smislu da verujemo da je naša nacija izuzetno vredna. Da smo mi bez kompariranja sa drugim nacijama, da smo mi jedan stari, evropski, državotvorni narod. I da tu svoju državotvornost imamo prilike da potvrdimo ponovo u 21. veku, kao što su je potvrđivali naši preci u 19. ili u 20. veku. Ja bih se vratila na ovo uključenje, obzirom na to da uvek naglašavam da svako ima pravo da kaže ovoj emisiji šta god poželi. Čovek je rekao da živi nikad bolje. I sigurno da u Srbiji postoje ljudi koji žive nikad bolje od vremena, ajde, Miloševića, da uzemo neku noviju istoriju pa do sada. Ja verujem da postoje takvi ljudi. Apsolutno postoje, znamo iz kojih redova su ti ljudi. Nažalost, vidite, tačno je da je privatizacija u Srbiji obavljena na način koji nije bio savršen. Tačno je da imate tajkune, imate ljudi koji su došli do velikog bogatstva, što kroz političke veze, što kroz veze sa političarima. To su dve različite stvari, ili tako? Recimo. Tako da, sve je to tačno, ali s druge strane je tačno i to da verovatno nikada to nije bilo očiglednije nego ovih 6 godina pod vladavinom ove vlasti koja je došla, koja je zasela na grbaču naroda upravo pod parolom mi smo oni koji će ispitati pljačkaške privatizacije. Sjećate se priča o ispitivanju privatizacije onih 24 preduzeća. Ja nemam informaciju da je bilo koja od tih privatizacija ispitena, da je bilo koji od tih problema razrešen, ali zato imam informaciju ne od 24, nego od 240 novih afera koje su nastale, što na lokalnom nivou, što na državnom nivou za vreme vladavine ove vlasti. Ja sam sinoć probao da u nekoj pripremi za ovu emisiju da bacim na papir nekoliko teza o tome kakve su afere pod ovom vlašću, a koje su dovele do obogaćenja pojedinih ljudi, tako? Samo u Nišu, registrovane, gdje su one koje nisu registrovane, u poslednjih nekoliko godina. I da vam kažem, posle 10 minuta sam bio... Kakva je računica jednog matematičara? Posle 10 minuta zaista nisam imao strpljenje da pišem dalje, jer to je jedna takva lista afera koje očekuju da ih neko ispita, da jednog dana nezavisno pravosuđe zemlje Srbije, nakon oslobođenja od ovog režima, uđe u te probleme da vidi ko se na koji način obogatio i na čiji račun i da prosto javnosti saopšti ko su kreatori tih afera, gde je narodni novac, kako je moguće da nas ovaj režim koji je došao pod plaštom borbe protiv, recimo, zaduživanja, da ovu zemlju zaduži sa recimo 16 na 25 milijardi evra podigne javni dug Srbije, pri tome se boreći za uštedu. A da vi nemate apsolutno nikakav način da golim okom registrujete bilo kakav pomak koji je ta dodatna pozajmica od 9 milijardi evra za nekoliko godina donela kada je u pitanju kvalitet građana Srbije. Dakle, taj novac je negde otišao. U kontekstu vašeg pitanja postoji osnovna sumnja da je otišao u nečije džepove, dakle da se nalazi na nekom tamnom mestu gde ga mi danas ne vidimo. Ja bih volao da znam gde se nalazi taj novac i da pokušamo da barem deo tih para vratimo narodu. Da, kako je stanje po pitanju korupcije u Nišu? I evo, obzirom to da pričamo o tim nekim obećanjima koje su bili, pa jedno od tih je bilo, osim nezavisnog pravosuđa, da ćemo takođe imati i borbu protiv korupcije, oštru borbu protiv korupcije. Međutim, u medijima se u poslednje vreme, sada pred izbore, može opet čuti slična priča. Opet se borimo protiv korupcije, hapse se nemilosrdno neki ljudi itd. U ovom trenutku ta hapšenja, za razliku od onog prvog perioda vlasti Srpske napredne stranke, kada su uglavnom bez ikakvog dokaza hapšeni, pa onda naknadno pušteni. Evo, to niko ne zna, su oni pušteni. Ljudi koji su bili funkcioneri ili poslanici ili ministri opozicionih stranaka u prethodnom mandatu, hapšeni su, onako, sa punom pompom, a onda u tišini pušteni zbog nedostatka dokaznog materijala ili zbog toga što se pokazalo da su te optužbe bile potpuno neosnovane. Dakle, za razliku od tog perioda, u Nišu se sada dešava jedan interesantan fenomen. Sada se hapse funkcioneri Srpske napredne stranke. Dobro, šta to znači? To verovatno znači da ova klanovska borba koja besni između frakcija unutar Srpske napredne stranke poprima interesantne razmere. Dakle, vi sada možete da vidite ko je sa kim ili ko je protiv koga, između ostalog, praveći ovako jedan račun čija su kola zapaljena i ko je uhapšen. Imate, recimo, hapšenje nedavno bivšeg predsednika Skupštine opštine, gradske opštine Palilula,
iz razloga koji nisu potpuno jasni i nisu potpuno objašnjeni javnosti. Imate pre nekoliko dana hapšenje zamenika gradonačelnika, gospodina Kačara, zbog korupcije, znači zbog trgovine uticajem. Dobro. Po svemu sudeći, to hapšenje je više nego osnovano, ali je ono motivisano političkim, a ne ekonomskim ili kriminalnim razlozima. Imate dakle niz tih afera koje će verovatno imati svoje konsekvencije i u nekoj budućnosti, bit će verovatno niz takvih afera, ali hoću da vam kažem da nijedna od njih nije u sklopu realne borbe protiv korupcije, nego i u sklopu unutarstranačkog obračuna u vladajućoj stranci. Dakle, ja bih volao da vidim da policijski organi i da tužiloštvo rade svoj posao hapseći ljude za koje će jednog dana biti podignute optužbe, da se te optužbe provuku kroz jedan pravi, nezavisni sudski postupak, čiji će se kraj na kraju dočekati za naših života. Dakle, da mi vidimo da zaista postoji jedna borba protiv korupcije umjesto ovog fingiranja te borbe koje imamo danas. Vi se danas u Nišu nalazite u situaciji potpuno haosa. Znači, taj haos je i bezbednosni, i korupcionaški, i komunalni, ako hoćete. Komunalna izgradnja u Nišu je maltene potpuno zamrla od trenutka kada je ova vlast došla pre 6 godina. Dakle, to je medijski, o medijskim slobodama već smo pričali. To je, dakle, jedan haos iz koga treba naći put. Mi se trudimo da sa našim građanima razgovaramo, sa sugrađanima razgovaramo o tom putu. Jedan od načina da pričamo o tom putu biće i tribina koji ćemo u ponedeljak, sada, dakle, 25. održati u sali hotela New City u Nišu, na kojoj će govoriti predsjednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić, i nekoliko potpredsjednika Narodne stranke, i čiji je naziv upravo Put iz haosa. Dakle, indikativno je da mi 2017. godine, nakon svih ovih demokratskih promjena i procesa u zemlji, nakon 27 godina višepartijskog sistema, govorimo o putu iz haosa. Za jedan grad koji je nekada bio industrijski centar, koji je nekada bio trgovinski centar, koji je nekada bio najveći centar Južne Srbije i koji se danas nalazi u apsolutnom haosu. Kao na kraju krajeva i ostatak naše zemlje. Dakle, ja pozivam naše sugrađane da se 25. u ponedeljak pojave u sali hotela New City i da od predsjednika i funkcionara Narodne stranke čuju ne samo optužbe o tome ko je kriv za ovo stanje u društvu, nego i ponudu rešenja. Dakle, da vidimo na koji način da iz ovih problema izađemo. I da možda poručujemo ljudima da se ne plaše, obzirom na to da na skupovima mnogih opozicionih stranaka se pojavljuju pojedinci koji snimaju pripadnike ili simpatizere tih opozicionih stranaka, pa onda se i na taj način, eto, manipuliše ljudima i možda ljudi imaju bojazan da na bilo koji način iskažu svoj stav. Ne treba da se plašimo. Sada je poslednji trenutak da prestanemo. Apsolutno. Pa evo, čuli ste motive ljudi koji su ušli u Narodnu stranku. Ti motivi su jasan pokazatelj da je ovaj strah već počeo da jenjava. Jednostavno, u jednom trenutku možete vi da imate određenu dozu opreza, ali mnogo je veći strah i moj lični i ljudi sa kojima sam razgovarao od toga u kakvoj će zemlji živjeti naša deca, nego strah od toga što će me neki sitni funkcioner ili ne znam nija bot Srpske napredne stranke fotografisati na ulazku u salu. Pa i baš, i to što kažete. Mahnimo tim ljudima i to je to. Da. Hvala vam mnogo, gospodine Dimitrijeviću. Želim sve najbolje u daljem radu i eto, nadam se da će stanovnici Niša kao i stanovnici Srbije konačno doživjeti ono što zaslužuju, a to je da žive bolje. Hvala i vama na pozivu na ovaj razgovor. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Hvala vam što ste nam i danas pružili vaše poverenje. Vidimo se ponovo sutra sa početkom u 10 časova. Ja vas srdačno pozdravljam. Želim vam da prijatno provedete ostatak dana uz ljude koje volite i uz ljude koji vole vas. Doviđenja.